Michael, tebi hvala još jednom na gostovanju, a mi, dragi gledatelji, vidimo se danas u 5 sati u live streamu za sve gledatelje. Biće jako zanimljivo, a onda od 8 sati još jedan live stream za sve Jumbo članove i veće razine. Biće ovo jako zanimljiv dan i provjet ćemo ga tu na kanalu skupa.